mesec dana, neko dva i juri ga. I tako dalje. Sad smo zagrizli, eli ovde, eli nigde. Na ledini? Na ledini, na ledini. A rekli su da među vama ima nekih zločinaca. Kako ste vi na to reagovali? Oni pokušavaju da nas zaplaše, da nas odvrate, međutim nije naš posao da tražimo nikoga, ni kriminalce, ni bilo koje. Mi se osjećamo da mi to nismo. Među nama nema ovde zločinaca, mi smo došli na svoje i smatramo da smo mi ispravni, čisti, znači vratili smo se na imovinu naših dedova, paradedova, očeva i apsolutno do ovoga nećemo odustati. Oni to tvrde, svaku dana demonstriraju, ali ima i na našoj strani koji nisu još pronađeni, gde je bilo ubistva i koje kakvih stvari. Mi nismo nikakvi kriminalci, mi smo došli ovde da se povratimo na svoje ognjišta posle mukotrpnog života i rada po Srbiji u ignjanstvu. Naterala nas je muka, sirotinja, nemaštinja. Ovde mi Stojković imali smo 10 hektara imanja, uža porodica. Svi smo imali posao. I naša deca, moja deca, četvora deca imamo, dve ćerke, dva sina. Znači, imanje smo imali, sve. To je sve uništeno. Znači, pobegli smo i tamo u Srbiji kažu, što ste pobegli? Niste, dobro, to nisu razumeli. Gde ćemo, šta ćemo? Pod kirijom. E, došlo je vreme sada. Znači, prvo nas je naterala nemaštinja. Nema se, ono, znači, legnem da spavam, sanjam. Sanjam Žač, sanjam Dubravu isto gde sam radio. Od kako sam došao ovde, više to ne sanjam. Znači, srećan sam. Mi nismo kriminalci. Mi smo pošteni građani. Srbije, Kosova i ovog sela. Neka provere, što kaže komšija Dragoljub Jevtić, mi smo za to, kad goj oće oni, da se sastavimo negde, u nečijoj kući ili ovde na ledini, pa da vidimo, da razgovaramo četiri oka, da li smo mi krivi, da li nismo, da li su oni krivi. Mi imamo slučaj, oni su bili mog brata strica ovde, Radonju Stojkovića. Najbolji, najmirniji čovjek. Ubili su gluvonemog Miška Koraća, ubili su Korać Mirku koja je bila u kolicama nepokretna. Znači, mi bi trebali da demonstriramo, a ne oni. Zašto se Albanci plaše vašeg povratka? E, vidite, ne plaše se oni povratka, nego oni se plaše, evo kako, naši manje, oni su to sve zauzeli. I drugo, znači, mi smo došli, nema više da puste onu stoku, da rade naše imanje, da, ovaj, znači, sutra moj sin kad dođe, on treba da se oženi, da stvara ovde porodicu, da se mi množimo, kako da vam kažem, e, to njima smeta. Znači, i onaj komšija, starosedioc, on mora da bude na ovoj strani njihove, koji je došao sa strane iz Drenice ili iz Albanije i tako. Ne sme, on bi sa nama lepo živo ako nekada, ali ne sme zbog toga. E, to je to. Znači, evo ovo imanje i gore naše imanje. Znači, oni 10 godina, mi 11 godina nemamo nikakve koristi. Lutamo po Srbiji, bez posla, bez svega, naše imanje oni koriste. E, to je to. Uopšte se ne plašimo. Jer nisam kriminalac kako oni tamo pišu parole i to. Nismo mi došli na njihovo imanje, nego smo došli na našem imanju. I nema tu treme, nema, dobro, malo mora da ima, ali ja kad bi otišao na njihovom imanju, to bi bilo drugačije, nego ja sam došao na mom imanju. I zašto da se plašim? Ne. Znači, tu volim da umrem, tu volim da živim, tu sutra moja deca, unuci, treba da to nastave, jer ovo je naše. Thank you.
tu smo trenutno, ne smo mnogo 12, ali najavili su posle Pravdinska da, da ni pomognu, znaš, da ni dadu podršku, da dođemo, imamo šatore, tu ćemo još da, da raširimo i ovo, i da bude original. Šta original? Original da živimo, da, da, da vidimo masovnije i original da živimo. Pa kako možete reći original po šatorima? Kakav je to život po šatorima? Čekamo, živim u nadu da, da društvo ne pomogne da se napravi svakome kako kome kućica i ovo. To je, to je u nadu. E, sve mi moš uzeti nadu, mi ne moš uzeti. Kažite mi i vaše odluke da dođete ovde. Evo, 5 dana. Čime ste se rukovodili i koliko je odluka čvrsta? Mi smo ozbiljni povratnici. Kada smo došli ovdje, jesmo srednji. Jer smo se tu rodili, tu smo porasli, tu smo doživeli svakojake i lepote i nezgode, ali jesmo i razočarani. Kada smo videli u, u kakvom je stanju ta naša imovina, a kakvu smo je ostavili. Nadamo se da će ni pomoć ovaj naša država prvo, pa i ostali svijet. Ovo nismo oteli od nikoga, to, to smo nasledili od svojih predaka, od oca, od dede, od paradede, i da tu imamo pravo da živimo. Pa imate li čičava su snage za sada neki novi početak? Pa pravo da ti kažem, ja sam ne, ali mislim tu da će mi još neko od porodice doći, pa da ovaj, ukoliko ovaj, vidim da ima gde porodice, ja imam 9 članova porodice, doći će još neko, neće samo ja biti. Došli smo ovde, znači prilično za sad dosta nas, ukupno oko 24. Posle praznika očekujemo još neke koji su se najavili da će da dođu, što je nama drago zbog toga, danas je što više, jer dolazimo na svoje. To je naša babovina, naša djedovina. Mi moramo tu da živimo. Nema nigde lepše od rodnog kraja. Više, kažete mi, evo već nekoliko dana Albanci ovde protestuju, nazivajući vas zločincima. Kako gledate na to? Imali straha? Štitili vas GPS? Svaka čast njima i Kvoru i GPS-u. Znači, uvek su tu, posećuju nas, hrabre nas. Ne plašimo se, čega da se plašimo? I oni su svesni toga, ne znam sad oni treba, ako misle da smo mi zločinci, ima tu te međunarodne institucije, neka kažu taj i taj. Ali nema tu šta da se raspravljamo i da se zameramo sa njima, to je njihovo pravo. Bože moj, mi isto i želimo da imamo tako pravo, da smo slobodni, da tražimo svoja prava. Znači, tu je ta međunarodna zajednica koja, ja mislim, još za to sve da rešava te probleme, pa neka rade svoj posao. Na svoju babovinu, očevinu, svoj kućni prag, što kažu, da sam rođen, vraćam se.